Evo nas, jedna istinta priča. Propo Suljo u pičku maternu, znači nema više banke, ne zna šta će odluči da se ubije. Kako da se ubije, ne može skoći straga visine, ne može se gore verat. Odlja u garažu, fino, i kaže imam ovu svoju Alfa Romeo, sješću u njega, crijevo u auspuh i polako ukola i kad umrijem, umrijem. I gurno on upalio auto, auto radi jedno 6 sati. Suljo kašljuca, ono malo, ne mre, dobro je da spita. To će bujo, kaj je burazeru, kaže, ja to radi. Evo kad odlučio sam samo bitno ga da izvršim. Pa kako, pa evo kad gušenje ovim iz auta. Ja radi, poslušaj kad ti svoj brata bujo. Uzmi ti, bo, golfa, dvicu. Tati, kaj Alfa ima euro 6, niješ nikad odobrijeti. Jeba, gosto.